Čuli smo Bogdana Tanjevića, naravno Bosna je bila šampion Evrope u Grenoblu, Svetislav Pešić je tada bio u sastavu kao iskusan šuter. Naravno sa Bogdanom Tanjevićem ste i dalje u prijateljskim odnosima, ali da pređemo sada na ovo što možda ljude u ovom trenutku najviše zanima. Partizan igra utakmicu broj 5 protiv Reala u sredu uveče, 21 čas, uz direktan prenos na Sport klubu 1. Videli smo možda i suviše u ovoj seriji, videli smo pre svega fenomenalnu košarku, videli smo nadmudrivanje dvojice trenera, videli smo po dva brejka na obe strane, što nije karakteristično. Videli smo, nažalost, tuču, videli smo, nažalost, povrede, videli smo, nažalost, da jedna nacionalna tragedija utiče na dešavanja na jednoj utakmici, ali sve to je sada stalo u ovu petu utakmicu koja se igra u Madridu, pa kako ste vi videli ovu seriju i kako je sve vama to izgledalo? Pa ja... Madrid veoma dobro znam. Možda bolje nego Partizan. Znam tamo svakog igrača. Skoro sam bio trener Barcelone i sa njima smo naravno uvek igrali. Ja sam odmah rekao, kad me neko pitao, ja sam rekao, super, to je dobro što igra Partizan sa... Jer ja ne verujem ili nisam verovao, ali da kažem, ne verujem u principu Madridu, ne kao klubu, naravno, nego sa svim tome, sa svim time što se u Madridu dešava zadnjih, recimo, ajde, dve, možda tri godine. Znači, različiti su razlozi zbog čega su oni došli u tu situaciju. Sa Lasom su počeli da menjaju polako, da osvežavaju sa Alosenom i sa Abaldeom, dva najtalentovanija igrača koje sam ja želeo da dovedem u Barcelonu, pa se nismo dogovorili s ovim mojim šefovim u Barceloni. Oni, nažalost, Alosen se teško povredio, evo već godinu dana, to je najbolji mladi playmaker koji sa Ragoze došao tamo. A Balde nikako da, i on se stalno po nekim povredama. To je jedna stara ekipa, naravno sa ogromnim znanjem, da ne govorimo o Ljulju ili da ne govorimo o Rudiju, to su fantastični igrači, za njih stoji karijera, pobede, uspesi, i ne samo u Španiji, nego i sa reprezentacijom i u Evropskoj ligi i tako dalje, ali izrabovana ekipa i pobediti i takvu ekipu u tim uslovima na strani, to je teško. Teško je pobediti Madrid, ali to je Partizan uspelo. Zašto je uspelo? Pa uspelo je zato što su oni u te dve utakmice jednostavno bili bolje pripremljeni, imali su taj kontinuitet veoma dobrih igara, pobeđivali su veoma dobre protivnike, podizjeli su kroz to i confidence i ustvarili su, tako kažem, neki kontinuitet. To je druga godina zajedničkog rada i tu se sve na neki način poklopilo, u smislu ne sreće, nego jednog rada, jednog kontinuiteta i trenera i kluba i igrača i tako dalje. Tako da taj rezultat za mene, gledano bez prevelikih emocija, naravno, volimo svi da Partizan pobedi, ali gledano sa mog aspekta, fantastična igra, ali obzirom na ukupnu situaciju, ne veliko iznenađenje. Sve posle toga, kao što ste rekli, desilo se dosta stvari nepredvidljivih koji su išli kako god hoćemo, ipak na štetu Partizana. Tako da, šta je Madrid pokazao u Beogradu? Pokazao je ono što ipak, kao kažem, je odlika, karakteristika velikih klubova.
da mogu iz jedne teške situacije da se vrate i da pobede onu prvu utakmicu, druga isto bila pod određenim okolnostima koje nije odgovaralo Partizanu. Ne samo, nije se samo zbog toga izgubilo, nego jednostavno, naravno, nikako ne govorim o kvalitetu i iskustvu. Međutim, to je ekipa stara, dosta povređenih igrača, nisu spremni jednostavno. Tako da u svetlu toga ja vidim i ovu, da tako kažem, pet utakmicu. Vladimir Micov je nedavno rekao da je najviše mrzeo da igra protiv Reala, jer nikad nisu gotovi, uvek ima nešto još sa njima, nikad to nije neka čista igra. Pa da li baš to sad Partizan iskusio u celoj seriji i u tom konkretno drugom meču? Znate kako. Jednostavno iskusni su, to je... Namazani su, to. Iskusni su, koriste sve slabosti, pre svega protivnika, znaju da zamaskiraju, da istaknu prednosti, da sakriju slabosti, kao ove mlade dame kad krenu ujutru u šoping, pa ono, kad ih vidiš pre nego što su izašli u šoping i onda u šopingu kad sretneš dve različite fejsa, znači sposobna da zamaskira ono što baš nije i da istakne ono što vredi. Tako ti je i to Real Madrid. Znaju da sakriju ono što im u ovom trenutku ne odgovara ili što nemaju, a nemaju. Nemaju, objektivno nemaju, nemaju atletiku, nemaju fiziku i tako dalje za jedan intenzivan, za jedan, da tako kažem, jednu intenzivnu igru, to nemaju. Tako da i ova utakmica i zadnja utakmica, Partizan je odigrao intenzivno, jako, oni su imali puno problema u odbrani, da reše odbranu Partizana. Naravno, svi su se sada pojavili tu da ocenjuju da je to zona, pa nisu rešili zonu, pa nisu ovo, pa nisu ono i tako dalje. Sigurno, oni i ne mogu drugo da igraju, jer ne mogu da brane jedan na jedan, spori su, iskusni su, a znaju da iskoriste tu, kao kažem, iskustvo i znanje, ali su spori, povređeni su, teško brane jedan na jedan i pronašli su na neki način, kako se zove, promene odbrane. To im je dalo nekakvog samopouzdanja. Iz tog samopouzdanja su oni dobili. Partizanu je, naravno, bilo teško sa jednog psihološkog aspekta, da tako kažem, igrati u Madridu i na strani igrati protiv Reala je lakše. Jer ti niko neće na kraju zameriti ako izgubiš. Svi će biti tužni, ali ako se dobro prodaš, i to je rezultat. Sa takvim ambicijama se je Partizan i otišao i sa takvim nekim ciljevima. Ali ovde je već, kao što to mi znamo da napravimo, napravljena jedna euforija i tako do neslučenih i to, naravno da ima uticaj i na mlade igrače Partizana, a i sigurno i na uticaj ovih stranaca koji ponekada sve ne mogu ni do kraja, ako su tu već jedno vreme, ne mogu do kraja da shvate, da zadrže mirnoću i oni uđu u tu mašinu i tako dalje. I, naravno, taj pritisak pobede treće utakmice Final Four, koji svi oni, ne samo navijači, nego pre svega igrači, žele da ostvare. Tako je, malo je bilo tu pritiska. Nije igrao Panter, nije ni s ove strane, ali Panter nekako je bio igrač koji je ipak, kao kažem, bio mnogo važan. Mnogo važan za njihovu ukupnu igru. Tako da, odjedan put je otkinuta jedna ruka i teško je to, kako se kaže, zamaskirati bez posledica. Bez Jabusela i Deka. Real će teško moći da igra čoveka u odbrani. Za pretpostavku je da će bar 30 minuta, ako ne i celu utakmicu, pokušati da igraju zonsku odbranu. Slažem se. To su dva, naravno, ja mnogo više volim Deka iz puno razloga, zato što je polivalentan igrač, može da igra i odbranu i napadu, šta god zamisliš. Nemaju, na toj poziciji nemaju igrača,
imaju ovog Francuza koji je povređen. Cornelia i Poirier. Tako, koji, eto, makar do sada nije pokazao ono što je kroz čitavu ligu, on je imao dosta dobrih utakmica. Oni sada to pokušavaju da zamaskiraju, pa igra ovaj Hrvat, kako se zove? Hezonja. Hezonja igra na toj poziciji. To je dosta dobra, to je dosta dobra opcija da sa četiri spoljnja igrača možeš da rešavaš određene, ovaj, kako se zove, u 1-1. Partizan igra man-to-man odbranu. Ovaj, ali Partizan je stvarno, ako ponove odbranu koji su igrali nove dve utakmice i novu zadnju utakmicu, ja mislim da će oni imati već tu... znate kako? Napad na zonu... zonska odbrana ti jednostavno ne daje... zonska odbrana, u principu, zonska odbrana ti ne daje... ne daje mogućnost da razviješ tranziciju, ne daje mogućnost da igraš u tranziciji, ne daje mogućnost da jednostavno trčiš. A Partizanova igra je pre svega to odlika. Odlika, oni nemaju, oni osim jednog centra koji je ovaj, kako se zove... Lesor. Koji nema, koji je undersized centar, koji usput rečeno znamo da igra jednu fantastičnu sezonu, ali sve to malo za ono što se kad pobedi Partizan 2-0 očekuje dalje od Partizana. Znači, Partizan je jedna ekipa transition koja traži puno trčanja i iz tog transition napada u tih nekih prvih, da tako kažem, 6 sekundi, oni stvaraju ogromne prednosti. Pa i u 5-5. Zona na neki način usporava ovaj mogućnost, ne daje ti puno mogućnosti da stvaraš taj brojčanu prednost u kontranapadu ili tranziciji. To je nešto što Partizan mora da rešava. Već su rešili na jedan način, a to je da su igrali agresivnu odbranu, to je dosta dobro odbranu. Sad im dolazi ovaj, kako se zove, Panter, i treba očekivati da ovaj drugi šuter, kako se zove, koji je na ovoj zadnjoj utakmici, nije... Naneli, koji je dobio tu nestvarno nekoliko utakmica sa dobrim šutevima, znači to je njegov kvalitet. Oni će sigurno tu igrati box one. To su pokazali u toj drugoj utakmici koju su izgubili u jednom momentu, koliko se ja sećam. Box and one na Panteru. Na Panteru. To će sigurno igrati kao neku rezervnu, kako se zove, kao neku mogućnost osim zonske odbrane. Ne verujem da će se oni baš toliko, ovaj, baš do kraja baciti na zonsku odbranu, igraće zonu, ali ne toliko kao što su igrali u prethodnim utakmicama. A tu Rudi ima posebne zadatke? On je, Rudi, apsolutno, on je u ovoj situaciji nekako, kad pogledaš, svuda stiže. Ne može da prodre, nema noge. Ali ima ruke. Ali ima, i pamet. Ima pamet, ima znanje i drugo, ima, on je takav, on je pobednik, on ti čupa loptu iz odakle god hoćeš. Tako da, ovaj, ja mislim da biće ta čuvena priča oko zonske odbrane, naravno, zašto ne bi, koja je dala rezultate, ali mislim da će oni malo i da se otvore, da igraju više i man-to-man odbranu. Da ne kažem taj kombinovanu box one protiv Pantera, recimo. Taj Tavares je centar kakvog nema niko u Evropi, stvarno. Dobro, ima još Gorosta sa 220, ali niko ne igra tako sigurno kao on, niti izvodi tako slobodna bacanja. Treba ga dovesti u situaciju da mora da trči, to je suština. On se tu dosta se teško, mislim, lako je odavde reći i tako dalje. Nadam se da ne držim nikome govore, samo komentarišem. Ovaj, Tavares je naravno igrač za kontrol basketbol. On je igrač za 5-5 i on ne može da trči. Bez obzira što on kao retko koji sa tom visinom je pokretan. Znači, naravno, sigurno, može da on da istrči jedan put, dva put,
ali ostane bez goriva. Ostane bez goriva. Drugo, i on nije baš u nekom fizičkom stanju sa povredama. Ne. Njega već duže vremena muči i to koleno i tako dalje. Ali eto, to se sve ne vidi u nekoj 5-na-5 igri. Njemu zona pomaže i da odmori. Tako je, tako je. Svojom visinom i ne samo svojom visinom. On ima jednu... igrali smo protiv... Ja sam sa Barsom smo igrali, naravno. On je vrlo inteligentan, vrlo dobro čita, anticipira situaciju, zna da proceni i plus, naravno, još 3 godine plus koje on ima ogromno iskustvo. Željka Obradovića, kada su pitali posle 4. utakmice vezano za te zonske odbrane i za način na koji Partizan treba da igra u utakmici broj 5, on je to onako prilično jednostavno predstavio. Treba samo bolje da šutiramo, preciznije da šutiramo, da uzimamo i kvalitetnije šuteve. Da li je to jedini način da se reši ovakva zonska odbrana Reala ili Partizan može i na još neke načine da se suprotstavi Madriđanima u toj poslednjoj? Znaš kako, ako recimo ne krene šut za 3 poena? Zonska odbrana, naravno, zonska odbrana traži dobar šut. Dobar izgrađen šut. Tu se svi slažemo, pa tamani ne bili stručnjaci i tako dalje. Ili poznavoci. Protiv Madrida je ono što je problem zonske odbrane je inside game. I to naročito u tih nekih, da tako kažem, prvih 6 sekundi kad se razvija taj napad. Inside igrači, u ovom slučaju... Tavares ili Lesor. Lesor. Oni mogu tu da dobiju malo vazduha, da mogu da dadu neki koš iz nekog ekstra pasa ili prodora nekog gde se stvori Nambar Etvendić, pa se njemu da neki onaj, kako se to kaže, paso, parketu, taj pocket pass i tako dalje, odakle on može da zakuca, odakle može da pronađe način da napravi nekoliko poena viška. Međutim, to je teško. To je teško u 5-na-5 i onda znači 2 puta su neosporno. Sa mog aspekta, lako je to reći, naravno, ponavljam još jedan put, a to je dobra odbrana i mogućnost da iz dobre agresivne odbrane, a Partizan to ima, fali će im Avramović, koji to zna da pocepa po čitavom terenu, fali će im, ali jedna je utakmica. Mada ima dar, to jako dobro radi. Da, ima dar, naravno. Ali Aleksa je tu jedan od boljih u Evropi i tako. Tako da će im tu faliti to, ali svi mogu jednu utakmicu da sednu u stav i da pritisnu po čitavom terenu, da bi, da tako kažem, razbili organizaciju njihove igre. Oni su 5-na-5 dobri, oni to i žele da igraju tako, da bi koristili inside game za Tavaresa. Ali ja... Lično, kad gledam uz poštovanje prema svakom igraču, naravno, ja ne vidim kako će oni da skupe poene, 80 poene, bez Muse i bez Tavaresa. To ne vidim. Možda uvek neko može da... Ljulj ne može. Ljulj može da pogodi zadnji koš, može da u zadnjih 5 minuta da može da, ako je close game, on može to da uradi, da pogodi te koševe koje svi već nazivaju ljulj koševi i tako dalje, ali ukupan paket utakmice, ako gledamo, ako ne skupe preko Tavaresa i preko, namerno kažem, insistiram na Musu, ja ne vidim kako oni mogu da skupe dovoljno poena da obije Partizan. Tako da, kad se sve sabere oduzme, naravno da treba tražiti treba probati kreirati šuteve s polja, iz uglova ili ne znam odakle, nije bitno, ali ona osnovna stvar je da se napravi takva odbrana
koju Partizan je već pokazao i popravio odbranu, da iz te odbrane napravi nekoliko, što mi kažemo, lakih poena nema, ali napravi taj number advantage, tu brojčanu prednost, odakle Partizan može da napravi poena. Musa je neko ko u ovoj seriji, pa ajde da kažemo, zakazao, jeste da on tu maltene stalno bio dvocifren, ali kao najbolji poenter Reala, očekivalo se da sada bude glavni igrač. On ima dosta dobru sezonu, međutim, evo, nije se baš... U trećoj utakmici je bilo tih herbolova. Nije se baš proslavio tu na ove dve utakmice, pogotovo u Beogradu, ali Musa je izuzetan talenat, ima carte blanche od trenera, daje mu se lopta u ruke, traže ga i Ljulj i svi ga traže. Tu jedan igrač koji isto može, ali i on je već, kao kažem, i ovaj Francuz koji je Kauzer, koji nije igrao... On nije igrao u trećoj četvrtoj utakmici. Povređen. Ni drugo. To je jedan skorer koji može u jednoj utakmici da napravi problema, ali to je to. Da čujemo sada razmišljenja Luke Pavićevića, pa se vraćamo u studio i nastavljamo aktualnu priču o Evroligi. Našeg studija, pa ćemo se pozabaviti još malo serijom između Partizana i Reala i preostalim serijama. Barcelona je već i završila posao. Eto još samo kratko, od kojih igrača Partizana očekujete da možda pokušaju u Madridu da ponovo dođu do brejka, s obzirom da je Partizan već dva puta uspeo da pobedi u Madridu na dva različita načina. Da li mogu da ponove to i treći put? Dobro, sigurno. Ja verujem da mogu. Moraju, naravno, puno stvari da se tu poklope. Od koga očekujemo? Očekujemo pre svega od ekipe da ovo će pre svega biti jedan ekipni izazov za svakog igrača. To su takve utakmice gde više, naravno, ja što vrlo često kažem, jedan igrač ne pravi ekipu, a jedan igrač može da rasturi kompletnu ekipu. Međutim, naravno, u takvim utakmicama su potrebni individualni doprinosi, kao što se to dešavalo i u nekim drugim utakmicama. Međutim, ovo, po mom mišljenju, to neće rešavati ni napad na zonu, nego će pre svega rešavati hrabrost, pridržavanje principa, koncepta odbrane koje trener traži i nema nikakvih dilema da li će to igrači pokušati da daju svoj maksimum, ali nekada, ponekada kad baš želiš da daš najviše jednostavno iz nerazjašnjenih razloga, jednostavno se to sve ne poklopi. Nadamo se da se to neće desiti, ali pravi put do pobjede je po meni agresivna, hrabra, ako da tako kažem, ovo je zadnja utakmica, mora da postoji neki rizik, jer bez rizika nema uspeha protiv takvih protivnika kao što je Madrid, pogotovo kući. Znači da se Partizan pobije, ali ne u ovom smislu koji smo gledali u toj drugoj utakmici, ali generalno... Ne bi baš rekao pobije, nego da stvarno ono što oni su tokom čitave ove serije igrali odbranu na visokom nivou, malo su se sada i odmorili, nisu igrali nekoliko dana ili skoro nedelju dana, dovoljno vremena da se i ovi neki igrači, uvek ima nekih povreda, sigurno sitnih, da oni to naprave dobar relaks i da se mentalno i fizički uđu u jednu utakmicu koja se ne igra baš svaki dan. Da se pozabavimo kratko i ostalim serijama, krenut ćemo od Barcelone, trenirali ste taj klub u dve različite epohe. Kao što rekoh, evo, za tri dana će biti 20 godina kako ste bili šampioni Evrope sa njima. U toj ekipi je bio i aktuelni trener Šarunas Jasikevičius, koji je kao igrač bio prvak Evrope, pokušava uporno kao trener, bio nekoliko puta i na Final Fouru i sa Žalgirisom, je bio i sa Barcelonom, ali nije uspevao. Da li, po vašem mišljenju, Barcelona lagano izbacila Žalgiris u tri utakmice,
razlika u kvalitetu deluje da je bila očigledna. Da li Barcelona u ovom trenutku, da li je Šaras uspeo da napravi igru da Barsa trenutno može da igra najbolju košarku u Evropi? Pa ja mislim da bilo je tu dosta, kao i kod svih ekipa, sezona je naporna, dugačka, pogotovo za Madrid i za Barcelonu ili za klubove iz ACB Lige, jer je ACB Liga dosta kompetitivna liga, evo i sad su morali da igraju. Mora se reći da je Barca u ovom trenutku tamo gde je verovatno želela. To znači, ovde su sada apsolutno najbolje do sada u toku čitave sezone. To se vidi iz raspoloženja. Vidi se jedna velika, vidi se jedan timski, kao kažem, prilaz, motivacija, zna se cilj. Nema potrebe za bilo kakvu motivaciju, ako se cilj zna, cilj je da se osvoji Evropska liga i to je jasno svima njima. Da li za to imaju argumente? Naravno da imaju. Trebaju da prođu tog polufinalnog protivnika, to će biti Partizan ili Madrid, i jedan i drugi, i u jednom i u drugom susretu, bez obzira ko bude, Barca će biti favorit. Što se tiče, kako sad da kažemo za ova dva druga protivnika, Monako sa Sašom je napravio fantastičan rezultat, kao što je i Partizan napravio sa Željkom. To je manje više približno isto. Monako je nekako igrao i najstandardnije, tako kažem. Imaju veliku šansu. Ja ne verujem baš previše. Svi nešto Makabi, nešto se i oni... Respekt, naravno, sigurno, taman posla. Čim stigneš dotle, dokle si stigo, kao što je to uradio Makabi. Međutim, za mene je Monako ne apsolutni favorit, ali ima daleko veće šanse da igra taj Final Four sa Olimpijakosom. Kako vi vidite taj Makabi ekipa sastavljena od 12 novih potpuno igrača minulog leta i novi trener još na svetu, i evo su nadomak favorita? Pa cilj opravdava sve. Cilj reguliše sve. I neutrališe i kontinuitet, neutrališe kako se zove i neuigranost i tako dalje. Očigledno je da je njima svima u Makabiju bilo dosta propuštenih sezona. Oni su i poprilično i uložili ove godine. Dali su šansu njihovom treneru koji se tu pokazao ne samo na jedan malo možda na neki drugačiji način. Ima dovoljno mirnoću, ima dovoljno autoriteta, pre svega bio je fantastičan, veliki igrač i to ga verovatno drži u tom, da mu igrači veruju. Igrači koji igraju su igrači koji, pogotovo dva spoljna igrača, ovaj što igra za Španiju, kako se zove, zaboravljam to nekada imena, i ovaj što je bio u Bayern Minhenu, Volden, oni igraju dosta dobru sezonu, a poznato je da ekipe koje imaju na spoljnim pozicijama jaki kvalitet, pogotovo u odlučujućim utakmicama, te ekipe i pobeđuju u većini slučaja. Ovde imamo situaciju sa Madridom, kad je Tavares, pa svako pravilo ima zezetaka, ali uglavnom u velikim utakmicama odlučuje ipak spoljni igrači. Moramo to da priznamo. Oni donose odluke i tako dalje. Tako da, iz tih razloga mislim da, eto, to je... Još jedno pitanje. Da vas nagnjavim više. Da, još jedno pitanje. Šarunas Jasikevičius igrao je za vas. Rekao, bili ste prvaci Evrope, baš u Barceloni. Važi za onako jednog trenera kod koga mora striktno da se poštuje onako kako je on zamislio da se igra, ne ostavlja baš mnogo prostora za improvizaciju, bar takav utisak ostavlja kada se gleda. Sasvim drugačiji, naravno, igrač koji je puno, koji je živio od kreacije ili, dajde kažemo, improvizacije, ali on je
njegova ogromna posvećenost, koji se možda nije reflektorovao toliko kao na terenu kao igrač, ali ogromna posvećenost je kod njega bila prisutna i kad je bio igrač. Ja se sećam, ja recimo, ajde, da, kako to da definišemo najbolje, a to je ovaj sastanak koji smo imali posle treninga, tamo u sali za video, i sad se to naravno odužilo, kako se to kod mene malo više ponekad oduži. I onda Bodiroga je već tamo, već posle 20. minuta, više i ne gleda, ili gleda kroz mene. Ovaj, a on je uvek u prvom redu. Znači, njemu uvek, on tu, on je fokusiran do kraja. I sada završava se sastanak, jer kao imali pitanja, normalno prvi koji pita, Šarunas, to kako ovo da branimo, ovo kako da napadamo i tako dalje. Ništa, ja tu još 15 minuta dok to sve se objasniš, još jedan sastanak. Kako se završi sastanak, odoše oni na tuširanje, a ja u hodniku tamo ide u neki moj tamo biro, moju kancelariju, i vidim Bodiroga trči iza njega i kažem, jebem li ti, ja, jel sam ti rekao da ne postavljaš pitanja? Kad god postaviš pitanja, sastanak još više pogleda. Ali to je on. Znači, on je uvek bio i kao igrač, jako to što kažem, ponavljam ponovo, na terenu možda nisi mogao ni da vidiš tu posvećenu želju i tako. A Bogom i igračima ne da da dišu sada kao trener. Eto, to ti je posvećenost, je tako. Znate kako, titule se osvajaju na različite načine. I sa zonskom odbranom i sa man-to-man odbranom. Bitno je samo da se na kraju osvoje. Sa disciplinom i bez discipline, ali disciplina ovaj, nije baš popularna reč. Ali na kraju svi profitiraju od discipline. Tako da, eto, to je to. Gospodine Pešiću, hvala vam mnogo na ovom razgovoru. A, nisam znao da će ovo da traje toliko. Kao vaš sastanak. Dobro je da ste izdržali. Jesmo. Ali nismo postavili neka dodatna pitanja kao Šarunas. Vidim da ste pažljivo slušali, jer da li ste sve čuli. Pratili smo na času. Hvala vam mnogo još jednom. Bio je to selektor košarkaške reprezentacije Srbije, Svetislav Pešić. Sutra o 20:30, utakmica broj 5 iz dvorane Mira i prijateljstva, Olimpijakos protiv Fenerbahče, a u sredu od 20 časova Monako dočekuje ekipu Makabija, utakmici broj 5, i naravno od 21 čas iz Vizing centra, iz Madrida, kolega Marko Vlahović i Miće Berić će biti na licu mesta. Utakmica broj 5 između Real Madrida i Partizana. Očekuje vas mnogo vrhunske košarke u naredna dva dana. Ostanite uz nas, slede vesti. Laku noć.